Umeđu vremenu su se dogodile neke okolnosti. Mi smo zatražili, pošto je predsednik Skupštine obećao na prošloj sednici da će zvanične informacije nadležnih organa oko tih pretnji biti. Šta je s tim? Dobili su znači zvaničnu informaciju u policijski upravi u Pirotu. Nisu hteli da je pročitaju, zato što verovatno ne odgovara današnjim lokalnoj većini i mi smo zbog toga protestovali, jer prošli put smo bili optuženi da imamo veze sa tim, sad ne želi da se sazna istina o čemu se radi. I još jednom vam ponavljam, što se nas tiče, ova sednica nije održana. Hvala vam.